Ljudi, pozdrav. Kupio sam novi stolni cirkular i sada bih hteo da ga demonstriram, dakle hteo bih da ga isprobam i da se pohvalim. Dosta sam se namučio da ga sklopim, nisam dobio onaj priručnik za sliku, jel kako se sklapa, ali shvatio sam ja to kako ide. I o čemu se zapravo radi? Dakle, ja već imam cirkular koji sam dosta koristio, možda ste to i videli u mojim videima, dakle Metabo sam imao. Malo je slabiji i iskreno da vam kažem, znači već sam osetio jedno vreme da me muči, da ne može često da preseče sve što mu ja zadam i crko je, dakle otišao onaj remen i sad ne mogu ja to da popravljam, a i onako mi treba malo jače, tako da sam kupio ovaj model. Dakle, ovo je 2712 Makita, ovo je zaista jedan građevinski, pravi građevinski cirkular, dosta je masivan, dosta je sto ovaj, dakle težak je, dakle ima ne znam koliko ima kile, jedva sam ga izvadio sam. Sve u svemu ja sam ga namontirao i sad da vidimo, dakle, šta je ono što mi se sviđa, dakle ima ove točkove pomoćne, što znači da ja uvek mogu za ove ručke da uvatim, jel, da ga poguram, ne moram da se mučim. Ima ovaj graničnik što mi se jako sviđa, znači ovo je ono što mi zaista najčešće i treba, jer nekada zaista moramo da ispilamo dasku, pa tako ovde imamo, jel, namestimo na koliko želimo i zategnemo. Dobio sam i ovaj kabel, dakle da mogu odmah ovde da utaknem. I u principu ima ovu zaštitu, tako, znači samo udarim i to je to. E sada, ja nisam sve namontirao, niti želim sve da montiram, dakle on u produžetku bi trebalo da ima još ovu dasku pomoćnu, meni to zaista ne treba, znači neću to ni montirati, samo će mi biti teže da ga pakujem i da ga sklanjam često i tako. I ovo ću da skinem, ovo je zaštita da se neko ne bi posekao. Mislim da će mi ovo samo smetati, ipak sam ja dosta iskusan, treba voditi računa, nikada dovoljno zaštite, ali mislim da će mi ovo smetati, tako da ću ja ovo da maknem. Postoji recimo ova ručka, e tako sad ja to uzmem pa tu nešto guram kao isto da se ne posečem, ali mi ni ovo neće trebati, tako da ćemo da uzmemo to. Ono što će mi zaista trebati jeste ovo, dakle ja ovo koristim, dakle nisam baš toliko blesav da ovde guram ruku, tako da ću se ovim uvek izgurati, to stoji ovde sa strane. List kojim se seče je 315, dakle mnogo je veći od onog Metaba koji imam, tako da ovde neće biti problema sa sečenjem. I sada ćemo da isprobamo, samo kratko da upalim i da to probamo. Ja sam doneo dve stvari koje želim da sečemo, dakle obična daska, tako 2,5, i donosam komad fosle. Dakle, hteo bi da probamo jedno i drugo da vidimo kako se to sad ponaša. Pa ćemo da upalim. I ono što mi se sviđa jeste što ima meki start, dakle kad stisnem prekidaš da upalim, meki je start, dakle nije ono da drmne odmah da opali. I još da spomenem da je motor 2000 W, što je jače za 500 W nego onaj Metabo, tako da mislim da će mi ovo zaista poslužiti. Idemo da upalimo, dakle zeleno dugme, crveno dugme, idemo zeleno. Više nego dobro. Dobro, nov je i list, ali nije uopšte stalo, dakle iseklo ga je kao kroz sir. Tako i treba da bude. Idemo sad da probamo ovu foslu, dakle ovo je 5 cm debljine. Idemo sad. Ovo je dosta dobro iseklo, osetio sam možda da je malo u jednom momentu nešto stalo, ali ipak je petica, znači mnogo bolje nego
Naime, tabo koji sam imao, dakle koji imam još uvijek, popravit ću ga sigurno za neke stvari, ali mislim da je ovo dobar izbor, da sam napravio dobru trgovinu. I možda još samo da spomenem da ovdje ima dosta opcija, znači može i da se ovo, tako, može da se spusti dole. Znači ne moram baš da držim toliko visoko, to je jedna opcija. Druga opcija je, Slavko, druga opcija jeste i da, znači pod uglom radimo. Da, samo što moram sa dve strane. Znači mogu pod uglom da sečem, evo ga. Znači, super je mašina, dobra je, služit će me sigurno. Već sutra na novom poslu ovo koristimo. Ljudi, evo ga, video da se pohvalim. Šta da radim kad volim ovu maticu, zaljubio sam se i tako. Ne, nisu mi sponzori, da ne mislite ovo sponzorisano, ali eto, zaljubio sam se u ovu mašinu i u ovu firmu. To je to, sutra na novi posao.